večeras na premijeri predstave knjiga o Milutinu, prva boca Penušavca Memento iz Vinarije Pusula poklonjena je simbolično glumcu koji je iznao ovu zahtevnu ulogu na sceni Zvezdara teatra, Nenadu Jestiću. Evo danas simbolično na premijeri predstave knjige o Milutinu fenomenalnog Nenada Jezdića koji je ovo izneo savršeno i tako dirljivo za sve nas. Na ovaj simboličan dan, 11.11. dan primirja, mi smo odlučili da Nenadu poklonimo prvu bocu sa etiketom našeg Penušavca koji se zove Memento, koji još uvek nije izašao na tržište, ali evo, ovo je moment za sva neka naša sećanja, bila ona lepa ili manje lepa, kao što to ovak, prvo sama knjiga o Milutinu, a i sam Nenad u ovoj predstavi govori. Naš razgovor je prekinuo aplauz kada se Nenad Jezdić pojavio u foajeu, a evo kada ćemo Memento videti i na policama vinoteka. Pa Memento će se uskoro naći u prodaji, dostupan malo široj publici, u stvari na nekom ograničenom broju mesta. I ono što Memento znači, Memento znači sećanje. Sećanje na neki događaj, sećanje na neku emociju i neka sećanja mi želimo da obeležimo na neki način. Vrlo često se ta sećanja obeležavaju Penuševim vinom, pa tako i Mementom koji je Penuševo vino od Pinot Noira. Međutim, ono što bih ja želela da kažem, da ću se ja zaista ceo život sećati večerašnjeg momenta i ove predivne predstave, priče o srpskom seljaku, pudaru, zašto ne i vinogradaru, koji je mnoge žrtve podneo da bismo mi danas imali zemlju kako imamo. I da bismo uživali u ovakvim vinima. Da bismo mogli da radimo dalje, da uživamo u vinima u kojima uživamo danas. Živimo. I publika je nakon premijere i posebnih emocija sa kojom je izašla iz sale imala priliku da degustira neka od vina iz vinarije Pusula. Belo vino Lestoar, Rosé Pusula i crveni Cabernet Cuvée, kupažu Cabernet Sauvignona i Cabernet Franc.